Jutros oko 10:30 u samom centru Nove Pazove dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je ženska osoba, MP, stara 89 godina, izgubila život. Na lice mesta izašli su pripadnici policije i doma zdravlja, javni tužilac je izvršio uviđaj nakon kojeg će biti poznat tačan uzrok nezgode. Starija žena koja je prelazila ulicu na uglu Njegoševa i Cara Dušana je po izlasku hitne pomoći još uvek bila živa, ali je ubrzo podlegla povredama. Novopazovčani kažu da ne pamte ovakvu tragediju. Danas je baš jedna žena nastradala, znate. Jedan je pregazio, udario je na uslovno, znaš šta, u uslovnom prelazu. Znaš šta, ona je bila, kroz zeleno je išla, ali naišao je kamion i udario je. Ovo je jutros, nije odavno bilo ovako. Česte su, Boga mi, jutros jedna žena poginula. Jutros, baš ovde na prelazu, ima ovdje da, isto cena je zeleno svetlo, a imala i ona pravo. Od početka godine život u saobraćajnim nezgodama izgubilo je 7 lica, a povređeno je oko 100 osoba, kažu u Savetu za bezbednost opštine Stara Pazova.